Poštovani prijatelji, ljubitelji pecanja prirode i dobre kuhinje, nalazimo se nekih 80 km od Novog Sada, u blizini sela Bođani, na imanju vlasnika Joce Majkića. Joca Majkić je inače rođen ovde u Bođanima, ali kada je došlo vreme da se školuje, preselio se u Novi Sad, tamo završio školu, zaposlio se, zasnovao porodicu i proveo ceo svoj radni vek. Kada su se napokon skockali uslovi da zasluženo ode u penziju, kupio je ovo imanje u, rekao bih, ruiniranom stanju i od njega napravio pravi raj na zemlji. Domaćin je raspoložen da nas nauči i da nam objasni kako svaki čovjek treba da živi. Dame i gospodo, Salaš Lokvanj Žut. Daj, Derane, mene si došao ovde da snimaš, e. Idi tamo u Varoš pa snima neke tvoje vagabunde. Došli iz Opanaka pa se tamo potpapučili, a ne bi se vratili u selo. Pa otišli u Varoš, pa sad kao tamo stekli neki kapital, nešto napravili i oni bi dalje da ostanu tamo, e. A kukaj za selom, hoće jaja, hoće mesa. Kažu, a, blago tebi, imaš kobasica, imaš čvaraka. Pa imam, bogati materog. Dođi ovamo pa kosi, narani, zasadi, pa ćeš imati i ti. A nemoj samo kukati, blago tebi je. Svima je blago, ko će da radi. Kuke, vidi kako se lijepo ušanžavale tamo pod ladovinu. Gusan i guska, jedna mu je devojka u gnezdu. Ajde, Ogi, Gule. Dao sam imena po mojim unicima. Jedno je veće, jedno manje. Neka ručka je malo, dobili su doručak. I neka vidi kako vole da jede detaljno. Boga mi, ugojili su se jedno duplo. Imali su 30 cm, imaju 60. Ej, Gari, pogledaj, ovo moje kvačka ovde, pogledaj. Leži na 14 jaja od morki. Vidi je. A? Nemoj da je dire slučajno, nemoj pomerati. Ej, ovde mi je guska. Samo tišina, ona ne vole da se uznemirava. Pogledaj. Di si mala moja culice, ej, culice. Vode ovde, ima ovde hranu i ona tu sad treba da se izleže za 10 dana, treba da izleže mlade. E tako je. Ovde su mi tovni pilići, ovo je za ovu gradsku decu, oni vole te nabildovane. Imaju tu hranu, imaju seno, imaju vodu, znači uživaju kao da su carevi. Da vam pokažem još nešto, ej. Druga guska, to je od onog gusana, jedna devojka još. Nosi ovde jaja. Ona svaka jaja zatrpa. Pogledajte ovo je. Opa, vidio. E, moj sokole. Sad kad nanese tu određeni broj jaja, ona će isto leći i tu će izlesti svoje mlade i to je to. Samo nemojte ga lamiti da ju ne uznemiravam. Vratio sam se ovde na moje izvorište i tu ću da provedem ostatak života. E. I završena priča. Neću više da idem u Varoše. Gotovo. Mladi luk jesenju. Imam beli luk, salata, šangarepa, tamo su tikvice, krompir, grašak, blitva, paradajz, patidžan, kupus, keleraba i ljuta papričica i celere. Evo vidite, imam ima svoj voćak, ja sam to posadio koji si jevčak, a ovaj u nadi da ću napraviti rakije malo, ali sve teže i teže. Možda će ove godine biti malo za džem, malo za kompot i malo za sok. Imam tamo bele šljive u voćnjaku i samo od nje pravim. Kupim malo jabuke, ali od kajsije teško, tako da će biti mrka kapa. I još jedna starinska stvar, ovo je kvočkvarnik, ili kako se već zove. Znači, kvočka kad se izleže i dobije male piliće, onda je tu stavimo, poklopimo zbog kupca, jastreba ili eventualno neki grabljivica i one tu budu. Tu dobiju hranu, dobiju vodu i ona tu njih gaji. I oni samo oko počkice dok malo ne podrastu i onda ih pustimo napad. Ovo svi zovu čamac. Mnogi mladi ljudi ni ne znaju kako se ovo zove. Ovo se zove čikla. Znači čikla je kod mene u dvorištu. Posle ću vam pokazati i kanal gde idem da pecam. Znači ovo je čikla koju malo ko poznaje i koji malo ko zna kako se ona zove. Evo taj kanal što sam vam pričao o njemu gde ja svoju čiklu vozim
i gde provodim najveći deo vremena. Tu pecam ribu, ovaj, ima je razno raznih vrsta, počev od manjova, zlatokaraša, babuške, štuke, amura, linjaka, ne znam da li sam ga spomenuo. Znači, ribe ima u izobilju i trudimo se da je održimo, da niko tu ne hara po njoj, da imamo što duže i da uživamo sa njom. Ovo su moje košnice ovde. Imam 7 košnica. U tih 7 košnica imam 7 jata. I one, hvala Bogu, lepo je vreme i one ide i prikupljaju polena i kupljaju meda i gaje mlade pčele. Sad očekujemo bagrem, kao što vidite ovde je bagremova šuma, to je moja šuma i tu će biti bagremovog meda. 8 koka, 1 petao, domaće jaja. Sad za Uskrs, a sve tvrda. Sad ćemo biti lupanja i tucanja, pa ćemo vidjeti ko će pobediti. Sad ću da vam predstavim sve proizvode sa mog salaša, znači čisto domaće, prirodno i ručno pravljeno. Tu su gušija jaja, kokošija jaja, čvarci zaliveni u mast, vrlo dobro konzervacija, turšija, videli ste, turšija, med, livatski med, pinđur, ajvar, mešana salata, paradajz, jaja od morki koje treba se nasade, domaća mast i naravno domaća rakijica od bele šljive. Na zdravlje, živeli. Svake godine ispečem rakije dovoljno za naše potrebe. 50, 60, 70 litara, zavisi kakva je godina. Ispečemo iz onog mog voćnjaka od belih šljiva, malo jabuke kupim i eventualno od kajsija, ako Bog da, da kad rode. Evo, sada moram malo da pretočim, a da vam pokažem ovu domaćinsku nategu sa kojom se izvlači rakija iz bureta i pretače u drugo, to jest iz balone. Ne znam da li je neko video ovako da se to sa tikom radi. Nije sa onim staklenim nekim čarolijama, ovo je čisto prirodna natega i ja ću sada to uraditi i presuti u drugi bardak, jer moram da spremim te rakije male. Na zdravlje! Dobra, boga mi, malo mi je ušlo u grlo, bit će belaja. Ovo je Ivica, prvi komšija našeg domaćina Joce Majkića. On će nam reći kako teku odnosi između njih dvojice preko ovog malog kanala koji odvaja njihova dva imanja. Jako dobar čovjek je Joca ovaj. Odvaja samo od paše, mi ujutru rakiju jednu, pa drugu, pa završimo nekako. Da ja znam i sa trećom možda nekad i peta. A do kad vi sedite uveč ovako? Pa jebe ga, ne to ujutru, obično znamo ovaj. Digo da od... Da, da, 7 sati pa do pola 9. Ali možete se osloniti jedan od drugog? A ja, o kako ne bi mogli ovaj. Malo čovjek bolesan, legitis ima ovaj. To je najgora stvar ovaj, što globoj mu natiču. Joto! Evo dajem tamo neki intervju, odi vamo! Evo te falim! Evo, stigla su mi deca iz Novog Sada. Spremili smo riblju čorbu za ručak, to je tradicionalno kod nas. A riblja čorba se sastoji od dobre ribe koja je ovde iz naše kanala. U toj dobroj riblje čorbi je glava od soma, pače soma od repa i malo linjaka obavezno, glava od štuke i šarana koji je neizbežan u ovakvoj situaciji. Neče riblje čorba je evo pri kraju i to ćemo mi sa apetitom da poručkamo. Mislim da će im se svideti, da je odličnog ukusa i to će nam biti današnji ručak. A to šta je njegov životni moto, najbolje govore stihovi ispisani pored ulaznih vrata u njegovu kuću. Kupio sam malo zemlje, daleko od sveta, tamo više niko neće moći da mi smeta. Prekinuću sve odnose od stvarnosti ove i otići da ostvarim svoje divne snove. Pravim salaš kraj Dunava, pored Rita i kanala, u životu od svih želja, samo tam je ostala. Poštovani prijatelji, to bi bilo to. Gusenbander sa lica mesta, vidimo se ponovo.